Sad ti dobra boja. A ono... A nemaš ovaj šampon koji ja da pereš. Ljubičasti onaj. A više, ne znam, ispravo sam i kosio mozak. Dalila ti je dokazala da može isto kao i ti zavesti i pomutiti mozak bilo kome. Da li ćeš sad samo pustiti da teče vaša veza, pa šta bude, neka bude? Ovaj... Pa eto, isti ste? Da. Vidit ćemo, ja kad sam tvrdio da smo... Da je u nekim stvarima me napada, da je vrlo možda slična zato što je bila spremna da napravi sa mnom što je napravila nakon 5 godina braka, nisam bio u pravu. Znači, eto, ako ideš iz nekog odnosa i razmišljaš i o seksu, i o poljubcu, i o vezi, i o ne znam čemu, samo mi žao što nisu ušli u vezu, onaj Anđelo. I meni pa da ga... Baš mi je žao što nisu ušli u vezu. Ovaj... Da, to mi je najviše žao što nisu ušli u vezu. I onda ti da se poigraš. Pa ne, nego da nisu probali da uđu u vezu. Ali znaš šta je, treba vidjeti par dana kako i šta pa razgovarati onda. Sad džabe da pričam koji svaki put kad ne znam, ona ima neke oscilacije u ponašanju i ovo i ono. Mislim, neke stvari otprilike sam ja znao i otprilike mi je rekla i prije ispod pokrivača, samo mi nije bilo jasno zašto kasnije kad pričamo negdje ili ovdje za stolom ili kad pričam s nekim drugim ljudima tvrdi nešto drugo, a ne ono što je meni prvobitno rekla. To me malo pomutilo, a znam otprilike kad laže, kad ne laže. Ali dobro, mislim, ne znam što bi drugo rekao. Kako sad kad se probudio i setio se da ste se pomirili? I moj košmar. Imam tamo košmare, non-stop Milane u izolaciji, koji lani. I onda se cimam, vidim da je ona tu pored, već se nisam ni navikao i nešto sam sav sflaširan, umoran, pospan, mamuran, od alkohola, od svega. Dobro, nisi se nešto sad Bog zanapio. Ne, jeste se jako, dosta se napio, ali se nije nervirao, sinoć nije imao gdje da izbaci tu nervozu. Dok ne izlomiš nešto, nije kod... To. Ali da vam popio, nisam toliko sad puno popio koji inače, ali ne znam, ono, valjda sam i opušten, Milane, nije tolika između muškaraca tenzija u kući, sada je neki problem da se napijem, pa pijem opušteno, onako, znaš, nije stvarno, nema, svi smo međusobno jedni s drugima ili onako razmireni ili okej, da sad, da bi se napio pa da sad moram nešto gledat da ću se s nekim ganjati. Ne znam šta da ti još kažem. Okej, ja da čućemo i druge. Sandra, jesu isti? Izvini, Milane, dobro večer. Opa, Sandra. Pa, tesno mi je, prezvojit ću se. Nemam lijep komentar. I prvo da ti kažem nešto se specijalno ne odnosi na Filipa Cara, pa nemam lijep komentar zato što generalno Dalila i ja i kad ulazimo u rasprave i svađe, to je zato što mene jako iritira njeno ponašanje i ne razumem zašto moraš da bude... Zašto... Kroz ceo ovaj reality negde ponašanje tvoje i prema samoj sebi, prema drugim ljudima i ne znam prema kome mora da bude drsko, bezobrazno, arogantno, ološki, ovako i onako da bi ti shvatila i onda sad ovdje stoješ na pitanjima gdje smo svi negde znali, svi smo to komentarisali, kad smo se javljali, ona nas je napušavala, pričala nam je ovako i onako, kako nas nije sramota, ne znamo mi kako se ona osjeća, ne znamo mi kako je njoj ovako i onako, iznapušava nas, mi se posvađamo sa njom, a onda se ovdje udidi na tvoje prvo pitanje i kaže, pa eto Milena, ja nisam normalna. Meni nije prihvatljiv odgovor, više ja nisam normalna. Zašto ti je, kao što sam ja Maji Marinković govorila sve ove godine, ja sam takva. Kakav je to odgovor? Kakav je to odgovor? Kao pa ja sam takva. Znaš, kao ja sam loša, jebi ga, takva sam. Sa svaki dan kači story, ja sam luda, ali baš ono luda. Iritira me zato što je negde ovde mogla, okej, zaljubila si se, negde smo svi to ovde podržali, velika ljubav, kosmička emocija, što bi rekao Mića, da ne kažem nešto drugačije, da ne skoči na mene. I sad ovdje kao stojiš, napravila si paka od života, da si kurva, da si ološ, da si dno dna, ovako onako, ovog dole zajebala, ovog ovdje, ovaj te psuje, pljuje, ne znam ti ni ja šta, oca, ajde da ne pominjem, sve to što se dešavalo, što smo sve čuli, kako smo... I onda kao stojiš ovdje kao, pa eto, Milene, ja nisam normalna. Za mene su to debilizmi odgovori, razumeš? Znači, za mene to nije normalno, uopšte ne mogu da je gledam očima kako se ponaša i šta radi i kako radi. I jednom kad se me postavila pitanje u pušioni, onako je došla kao kuće i kao gleda me ovako i ja kažem, misliš ti da izađeš odavde, devojko? I misliš da izađeš odavde? Aj pusti narod, da li će te gađa paradajzima, ne znam, ne misliš kod oca tog da se pojaviš za koga toliko plačeš i brineš se? On se vidi sve i onda kao, znaš, pa ne, to ne znam šta da ti kao.
Ja više ne verujem ni da se oni vole, ni da se ne vole. Ne, ja više nemam pojma kakav odgovor da ti dam. Niti tebi, niti eto kao neki vajni komentatori šta se već vodim ovde. Ne znam više, jer za dva dana kad budu ušli u svađu i budu se vređali najstrašnije, ona će ovde da stoji pred novinarima i da kaže ja više ovo ne mogu, ja više ovo. Da je on isto nenormalan i da ne zna ni šta radi i da je napravio i sranja i sa Majom i sa Sanjom i sa Anom, sve to isto stoji. Ali Filip Car je od početka takav. Da, ali znači, Sandra, poslednjih 7 dana, 10, od kako traje ova priča, kako su se razišli, Filip u svakom izlaganju nikada nije nešto tu sad udarao na Dalilu. Jeste ono njegovo standardno, da. Kada ona krene pa krenu svađe. Ali u svakoj njegovoj reči se vidio da on ju voli. Svaki put kad sam ja razgovarala sa Filipom, pogotovo čak i tih mesec dana kad oni nisu bili zajedno... Iako je delovao da je rešen da neće, nikad više biti s njom. Vidjelo se da je voli. Ovih mesec dana koliko oni nisu bili zajedno, kad god sam ja nešto, to je bilo retko do duše, ali kad god sam ja nešto pričala, mi počnemo lupamo o Franu, mi završimo se pričamo o Dalili. Mi počnemo o tebi da pričamo, o Cveću. On završio od Dalili. Dobro, meni je ja znam, ja znam otprilike gde je on, kako se osjeća i sve što mulja i on i petlja i ima dobar fond reči ovde i kad ustane, on ga ispriča, druže, kao da je Ivo Andrić. Komentarišemo situaciju kao šizofreničari i ustajem ovde sad, evo 9 meseci kasnije kao šizofreničarka, ne znam šta da ti kažem, ne znam da li se vole, ne znam da li se ne vole, ne znam šta je radila s Anđelom, uglavnom da je sve ovo napravila ona, kao i on, ne kažem, isto je on kriv kao i ona. Ali da su sve ovo napravili od sebe dno dna i onda kao evo 9 meseci kasnije, mi je nisam normalno. Neka se stabilizuju, ajde on, od njega nešto i očekujem opet da će da nam pravi neki haos. Neka se stabilizuje, ako možda se stabilizuje u svojoj glavi, jer ovako je zaista dno dna. Hvala ti. Eno i živnuli ponovo. Što se tiče komentarisanja, sve je to normalno da komentarišete. Okej, Mićo, okej, ja pričam sad. Što se tiče komentarisanja, Miljana i ja smo u prvoj sezoni, svaki dan, ona meni kaže, Milane, Luna nije. Ja kažem, nije majke. Sutra dan, ova kija nije čista. Mi smo svaki dan menjali i svaki dan smo imali drugu... Tako je. Tako da, šta da radimo kad imate o kome da pričate? Pitanje za Cara. Filipe, u kom momentu si